kaže ovako: Zdravo Vina, gledam tvoje vide, iskreno nisam sve pogledala. Slučajno sam naišla na vašu stranicu na YouTube-u pre svesnog vremena i imam problem sa tim da podsvesno mislim da ne zaslužujem ljubav i novac. Imala sam momka koji je pokazivao ljubav i u trenucima najveće sreće sa njim ja sam osjećala kao da to ne zaslužujem. Kako da to prevaziđe? Molim te da mi odgovoriš na mail. Pozdrav. E, hvala ti puno što si se javila. Pazi ovako. Znači, ljubav i novac u mnogima je dve najbitnije stvari, jel? Na svetu i moraš da shvatiš da u vezi toga postoji jako puno otpora. Znači, ultra puno otpora u tebi. Znači, stav da ti to ne zaslužuješ, to i sama kontaš. Pazi ovako, tu onda moraš pre svega ovako da sebi nekako slikovito objasniš da ti za to treba vreme i da daš sebi strpljenja za to. To je ono što ja ovo govorim. Za stvari koje su nam najbolnije uvijek treba najviše vremena da bi se to preobratilo na pozitivno, znači da bi manifestovala nešto što želiš. Ja bi ti lično savjetovala, znači kako sam ja, jeste da sam počela prvo da radim afirmacije pred ogledalom, da pišem afirmacije i da radim vizualizacije. Pazi ovako, ako ti je, kako da kažem, vidiš šta ti je najprijatnije od svega toga, ali moraš da, znaš, prosto te svoje stavove možeš samo na jedan način da preobratiš u pozitivno. Znači da prosto promeniš tu svoju ploču koju si godinama ponavljala. Znači, to je samo navika. Misao koju, znači, ponavljaš milion puta, ti prosto poveruješ u nju na kraju i to je tvoja navika i tvoj stav da ti to ne zaslužiš, šta znam. Znači, potrebno je vreme i da stalno, kada ti padne nešto na pamet u vezi toga negativno, ti, znači, samo preklopiš sa pozitivnom afirmacijom. Napiši na papir, na parče papira, sve negativne stvari u vezi ljubavi, u vezi novca. Preobrati ih sve u pozitivno i ponavlja ih kao afirmacije. I kad god u toku dana pomisliš nešto, pare ovo, ili nemam partnera, ili ne znam šta god, osjetiš se depresivno, uzmi i preobrati odmah tu misao u pozitivno. Pozitivno. Znači, to je ono što je najbitnije. Druga stvar koja je bitna jeste da malo porazgovaraš sa sobom zašto, znači koji je uzrok toga. Da li je to nešto što ti je krenulo još od detinjstva, ne znam, što si čula od matoraca ili što si, nemam pojma, negde pokupila usput ili što je neko ponavljao koji je bio u tvojoj blizini non stop, pa si ti poverovala u to. Znači, pokušaj da sa sobom porazgovaraš da li je to, jer, znaš, u 99,9% ovih slučajeva takve izjave uopšte nisu realne, nego je to nešto što smo kao naučili i onda tako smo to prihvatili i eto, prosto se to tako stalno manifestuje, ili se non stop vrti u krug, jedan tok misli negativnih ide u krug, iznova, istorija se ponavlja i stalno manifestuješ, znači, loše iskustvo u vezi toga. Znači, popričaj sa sobom, reci iskreno, zapitaj sebe, znaš, odakle je to krenulo, ko, kako, znaš, koje situacije su utjecale na tebe ili šta god je već u tom slučaju, ja ne znam. Znači, malo vidi, pročeprkaj tu da vidiš koji se uzrok krije, znači, zašto imaš taj stav. Dalje, znači, ostavit ću ti ovde sa strane linkove sa videima koji su na tu temu i to je ono što mogu da ti kažem. Znači, jednostavno, daj sebi vremena. Jer sve, pazi, ti moraš da znaš da je sreća tvoje ono pravo, da ti zaslužuješ sve najbolje, da kad mogu, ne znam koji ljudi možeš i ti, uvijek imaj taj stav. Znači, niko od nas nije obeležen, niti ono kao specijalno nešto proklet ili šta god da mi kao ne zaslužujemo to, zaslužujemo. Samo te deli taj otpor koji ti imaš. Znači, to je ono na čemu ti bi bilo dobro da poradiš, na tom otporu da ga ukloniš. Da jednostavno, znaš, što se tiče partnera, znači, mogu da ti kažem da, eto, možeš da vidiš zašto, na primjer, da li ti voliš muškarce, znači, malo da preispitaš sebe, da li veruješ da su svi muškarci prevaranti, da li veruješ da su svi muškarci, ono, muvatori, da li su ovakvi, onakvi, ili si otvorena da se družiš sa muškarcima, ili si ono kao
skroz cool ili ih voliš, jer ih razumeš, jer jesi čitala nešto o njihovoj psihologiji, jesi, znaš, neke knjige i tako. Prosto ono malo, znaš, poradiš na tome, bukvalno iz korena. Jer to sam može, znaš, ja sad pričam pa ti zvuči kao, bože, kupo volj, pa imam ja drugove. Okej, okay, imaš ti drugove, šta ja znam, ali da li stvarno, znaš, ono, da li taj stav imaš, razumeš? Ili je to tako samo prikriveno i površno? Znači, to je isto nešto što treba da pročeprkaš. Zatim, kod partnera je vrlo bitno, znaš, da li voliš sebe, da li dovoljno voliš sebe, da li ono ugađaš sebi, jer kakav imaš stav prema tebi, takav stav tvoj partner ima prema tebi. Znači, ako ti za sebe nemaš dovoljno vremena da, ne znam, sebi prirediš to, to i to, da sebe tretiraš tako i tako, da dopustiš sebi da se izraziš u kakvom god smislu, razumeš, ti onda ni ne možeš očekivati da to tvoj partner umjesto tebe, tebi to da, jel tako, da ti pruži, jer on normalno ima tu vibraciju, vidje da se ti tako ne ponašaš, pa neće ni on. Tako da, znaš, sve je to vrlo povezano. I onda kada jednom to raščistiš, znači tvoj partner, jer ti si već sad, ono kao, sada, znači dok ti ja ovo pričam, tamo negde postoji savršeni partner za tebe. I on te čeka. Jedina stvar koja te sprečava da sada budeš sa njim jeste taj tvoj otpor da ti misliš da ne zaslužaš. Znači, poradi malo na tome, imaš sve moguće alate i sve moguće ono, mentalne vežbe, imaš na sajtu kod nas, čitaj teksto, ima jako puno teksta u vezi toga, znači jako lepih stvari, eto, možeš to sve da primeniš i da uživaš, jer ništa nije, ono, konačno, sve je promenljivo bukvalno u sekundi. Znači, bitno je samo ta tvoja odluka i da uložiš tu neki onako mentalni rad i trud i znoj, da to sve nekako raščistiš i da napraviš mesta da u tvoj život uđe stvarno savršen partner. Eto, to je ono što mogu da ti kažem. Isto tako je u vezi novca, znači, bukvalno isto. Stara verovanja, menje stara verovanja, otvaraj ono nove vidike, piši afirmacije, izgovori ih pred ogledalom, veruj u njih, kad god se setiš, odvoj vreme 10 minuta da napišeš koju afirmaciju, jer potrebno je vreme da se ta negativna ploča u našoj glavi promeni, zameni sa, no, naravno ako imaš volju, tako, pošto ako si gotovan i ovako sklopiš ruke i sad čekaj da ti afirmacije, ne znam, čarolijom nebeskog praha, ono, ostvare nešto, znači, to ti se nikad neće desiti. Znači, ti moraš da zasučeš rukave, da odlučiš u svom umu i da bukvalno svojim umom upravljaš i da stvaraš nova divna iskustva za sebe. Eto, ako vam se sviđa ovaj video, lajkujte, subscribeujte se, molim vas. Hvala ti puno što si se javila i idemo na sljedeće pitanje. Ćao!